Bašar Rumi, drugi, oktobar 2024. godine, ja se polako krećem od početka, od ulaza u Rumski Vašar. U ovom videu prevladava nameštaj, prodavci koji imaju ponudi, prodavci i proizvođači nameštaja, poput recimo proizvođač, velik proizvođač nameštaja Mišo iz Loznice, koga ćete da vidite, a mi počinjemo sa nameštajom Nedeljković, a ovaj video završit ćemo sa nameštajom Bosna. A što znači da je nameštaj, tema nameštaja, prodaja nameštaja je namenjena za gospođe dame koje prate YouTube kanal Mačva Info iz Crne Bare. U sljedećim video prilozima koje budem objavljivo, vidjet ćete kako sam se kretao kroz Rumski Vašar. Nisam ga skroz pregledao, ne može to da se obavi. Stigao sam nešto posle 12 časova, vidjet ćete da se nisu svi prodavci kompletno ni raspakovali. U narednim video prilozima bit će gvožđurije, bit će traktora, još svašta nešto, a vi koji niste zapratili ovaj YouTube kanal, zapratite, lajkujte, podelite video sadržaj, ne košta vas ništa, a meni puno znači. Zahvaljujem. Od koliko do koliko novaca imate kuhinje? Od 250 evra pa naviše, sve zavisi i Verica, Mediapan. Ove... Stolove i stolice? Stolove, stolice, stolove od 150 evra, stolice od 25 evra, pa navešno, sve zavisi od modela. Ugaone garniture? Ugaone garniture od 350 evra manje, pa do 450, ako nešto od veća garnitura. Ovde ste u Rumi, znači svaki put? Svakog drugog i trećeg. Ne, zahvaljujem. Sad ćemo malo to da... Ove velike lopci dam jedan, dve, pet, jedan sam mi. Ali vidi, to može na kraju. To nije nebezno. Da? Da. Da ne bude zabune, ovo nije se samo dečije stolice, ove su male stolice i za starije osobe. Moram malo da snimim ako se vidi nekoj dođe sljedeći put. Pozdravljam. Mora malo da neko dođe da kupi kad vidi. Tražit ću me preko televizije. Prođe, nemaš posebno, ko što ti je ovo posebno? Može, 4,5 bez ražnje. Bez ražnje, pa to je najjeftinije, pa treba se snimi. Okrenem i dovedem negdje do sada da budu jaka voda.
Interesantno, nešto novo, pozitivne boje. Da, vesele. Vidi ovo. Boje za dobro raspoloženje. Da prođem. Da se nađe. Zato je nekada dolaziš do gore.
Vi ste, znači, Milojević. Milivojević. Milivojević. Naš Šapčanin. Aj sam i Crne Bare. O, koje capele! Pa samo ide 200 dinara ova capela. Kako ste prošli na Šabačkom vašaru? Na Šabačkom vašaru, fino, koji svake godine. Fino, dobro je to, drago mi da je tako. Da, svi su lepo radili, bile velike gužve, velike posećenosti. Lepo vreme, ona dva dana što je 10 dana Šabački vašar je mnogo. Jeste, jeste. Pozdravljam. Sve najbolje. Gospodine, vi izgleda malo kasnijete. Prijatelju! Pozdravljam. Kako ja bez tebe? Svaka ti čast. Ajde, vidimo se posle. Jesi dobro, ja kažem. Pa ponekad sam dobro, retko. Namešta je Bosna, pojavljuje se u dva video priloga za prošli mesec, tako da ovde neću više da snimam dosta do sledećeg meseca. Izuzetak, ako ima neki nov proizvod. Pozdravljam. Evo za nas sto koji imamo velike noge. Nemaju nogare, prečage dole. Veliki je problem kad za jednim stolom sede dve, tri osobe koje imaju velike noge. Ove neću da pobegnu. Pa si ga digla, ja sam ga poragao. Dobro, pobegnu. Može da se proba. Pa probao sam rakiju prošli put dovoljno. Neću, vozim. Neću, zahvaljujem, nešta zemljak, ništa. Imam kajsiju i šiju se, sad ćeš.
Ima to neko ko je bolje raspoložen za to od mene. Ajde jednu da proba. Da neću, nemoj mi. Ajde pola, ajde mu ćemo celu. Teško žabu na vratu uvodu. Zahvaljujem. Nije cela. Sutra će padati kiša i onda rešio sam danas da dođem. Znači, ovo će biti peti rumski vašar sa kišom na treći. Već je četiri bilo, jedan je bio sa olujom da je nosilo i ove nastrešice. Ja sam bio prošli, vaše nije bilo kiša. Da, nije bilo prošli, da. Ali bilo vrućina, prošli da se ugine. Po pola 11 su se neki pakovali od vrućine i ne je bilo posete. Nije bilo. Ali bio uveče i bilo dobro uveče. Pa, uveče jeste.